jednoj biobašti u kojoj pre svega govorimo o mešovitoj sadnji, biljke ne rastu isključivo u visinu, pa se zato može reći da je bašta u kojoj se život odvija na prirodan način funkcionalan ekološki sistem na najmanjem prostoru. Zato u biobašti kasnije neće doći do stvarnih katastrofa ili do ekstremnih pojava. Mi sarađujemo sa živim tlom i u biouzgoju mi sarađujemo sa tlom. Ta saradnja podrazumeva negu tla. Da bi tlo bilo živo, potrebni su određeni uslovi kao što su kiseonik, vlaga, toplota i organska masa. U ovakvim sezonama koje su pune ekstremno visokih temperatura i pored malčiranja tlo je ugroženo, odnosno ugrožen je život u tlu. Sada je vreme da pomognemo tlu tako što ćemo pripremiti svoj bioaktivator. Bioaktivator trag biljke se priprema od sledećih sastojaka. Potrebno vam je litra surutke, zatim 5 kašika suve koprive, 5 kašika šećera, 5 kašika suve ambrozije i 100 grama kvasca. Kao što vidite, ovde ćemo imati jako mnogo mikroorganizama koji će biti korisni za naše tlo. A što se tiče načina pripreme, u litru surutke stavljamo koprivu, ambroziju, šećer. Zatim je važno da sve ove sastojke dobro izmešate i kada sve ovo dobro promešate, ostavite da stoji 12 sati. Nakon stajanja od 12 sati ova tečnost je promenila boju, ova moja mešavina, i sada je vreme da nastavimo pripremu bioaktivatora, odnosno sada je već jutro, moje mešavina je stajala preko noći i sada ću ovdje dodati kvasac. Kvasac je potrebno dobro izmešati i kada se rastvori kvasac, sve ova moja mešavina će stajati još 2 do 3 sata, odnosno potrebno je da se aktivira kvasac. Nakon toga idemo sa aplikacijom ovog bioaktivatora. Ono što je ovde ključno jeste da imamo jako mnogo korisnih mikroorganizama i na ovaj način smo pripremili svoj M preparat. Nakon što je ovaj naš bioaktivator stajao oko 2 sata, on je prilično zapenio, što znači da je kvasac aktiviran i sada ćemo ga primeniti na nekoj od gredice. Potrebno je da upotrebite 200 ml ovog preparata u 10 litara vode, što znači da je ova količina od litre vašeg bioaktivatora dovoljna za 50 litara tečnosti. Dakle, ja ću sada ovo da stavim u već pripremljenih 10 litara vode i zaliću čitave gredice. Vi ste na ovaj način na vaše gredice uneli aktivne mikroorganizme, što je neophodno našem tlu nakon sušne sezone, kada je tlo i pored malča bilo izloženo ekstremno visokim temperaturama. Ono što je važno kod primjene ovog preparata jeste da zalijete čitavu gredicu. Dakle, ovaj preparat se ne koristi tako što zalivate u koren biljke, nego bukvalno zalivate čitavu površinu. Ja ću 50 litara tečnosti da potrošim na gredicu 1,20 m puta 5. Dakle, čitava površina se mora kvasiti. Ovim bioaktivatorom je možda i najvažnije zaliti setvene komore, zbog toga što su ove biljke posejane u avgustu nakon ekstremne suše i život u tlu je prilično neaktivan.
Kraj našeg dugog puta vodi u harmonično zemaljsko stanje, baštu koja živi u biološkoj ravnoteži. To znači da se tlo, mikroorganizmi, biljke i životinje nalaze u međusobno uravnoteženom životnom odnosu. Tu je nastala velika igra suživota. Uravnoteženi su razgradnja i rast, zdravlje i bolest, život i smrt. To je stanje prirodno, zato jer se priroda svuda gde slobodno upravlja trudi oko te uravnoteženosti.